Na trgu kod pošte u Inđiji od 28. do 30. decembra u periodu od 12 do 18 časova biće održan drugi po redu gastrofestival Ukusi Vojvodine. Kako je istakla portparol festivala Sara Balaban, u novogodišnjoj atmosferi posetioce očekuju raznovrsni gastronomski specijaliteti koje će predstaviti preko 30 izlagača iz cele Vojvodine. Na trgu će se naravno ponovo kuvati, spremaće se domaće vojvođanske jela. I također Saša Mišić je ponovo sa nama, koji će ovog puta da sprema langoš. Tako da, ono što bih želela da kažem, kako moći će hrana da se proba na licu mesta, ali pošto su tu praznici, moći će naravno da se kupi na Ukusima Vojvodine ono što nedostaje za, na prazničnoj trpezi, na primer kulen, pršuta, med, vino, rakija i neke štrudle i kugla iz Karlovaca, na primjer. Pored bogate gastro ponude, predviđen je i prateći program namenjen pre svega najmlađima. Tako da ćemo svakog dana imati neki sadržaj. Na prvom mestu išli smo da to bude za decu. 28. od 14 časova pa negde do kraja gotovo imat ćemo mađioničarski šov Nikole Stanimirovića, koji će malo drugačije ovaj put nastupiti u Inđiji, a to će biti neka ulična magija, gde će gotovo svako ko dođe biti deo tog programa. Zatim 29. od 15 časova imamo pozorišnu predstavu za decu i 30. ćemo imati druženje sa Deda Mrazom. Takođe sva tri dana imat ćemo fijaker jedne kočije koji će biti u ovom donjem šetalištu i vozit će besplatno decu, tako da malo dočaramo tu neku magiju, recimo Beča, Praga ili negde da imate tako nešto slično. Kako su istakli organizatori manifestacije, na kraju ne treba da propustite jedinstvenu priliku da na jednom mestu svim svojim čulima iskusite autentičnu Vojvodinu u novogodišnjem raspoloženju.